Da, ja sam više puta rekao da smo velike gradske probleme rešili, da se polako okrećemo malim problemima i malim ljudima za njih velikim stvarima. Dakle, asfaltiramo ovo igralište kao što smo obećali, radimo trotoare i rasvetu, dosta uložemo u ovo naselje i u narednom periodu ćemo to isto raditi. Asfalt do svake kuće i probleme koje ljudi imaju rešavat ćemo.